Dobro večer i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi počinjete da pratite novu sezonu političkog magazina Oni kažu na regionalnoj televiziji Pirot. Kao što i sami znate, pretpostavljam, Pirot će sutra obeležiti svoju gradsku slavu. Sa druge strane, puno se priča zbog čega će biti održane litije u našem gradu, ali neće biti i tradicionalnog gradskog vašara drugu godinu za redom, s obzirom na situaciju sa COVID-om. Pored toga, u večerašnjoj emisiji pričat ćemo između ostalog i o građevinskoj sezoni, za koju članovi ljudi Pirotske lokalne samouprave kažu da je jedna od najboljih u istoriji. Tim povodom večeras vaš je moj gost, gradonačelnik Vlan Vasić. Zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili ovog puta za gledalce televizije Pirot. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Dakle, da krenemo od najaktuelnijih stvari. Dakle, sutra nas očekuje gradska slava u našem gradu. Biće održane tradicionalne litije, neće biti vašara, pa ajmo da krenemo s obzirom da se o tome najviše priča u gradu. Da, bit će sutra gradska slava i kao što smo i godinama unazad navikli, episkop Niški Vladika Arsenije će predvoditi litiju, pre toga će služiti slavsku liturgiju u gradskom hramu u Tijebori, pozivom ljudi da dođu. Mi smo ovaj događaj razmatrali na štabu za vanredne situacije, odnosno na kriznom štabu, konsultovali smo epidemiologe iz Zavoda za javno zdravlje i doneli neku vrstu naredbe, rešenja na kriznom štabu da se dozvoljava održavanje i liturgije i litije. Smatramo da do 500 ljudi treba da bude u litiji, da se preporučuje odstojanje od 2 metra i nošenje maski. Biće tu i obezbeđenje profesionalno i naši komunalni inspektori. Po nama i po ljudima pre svega iz struke to nije prevelik rizik, za razliku od vašara koji jeste prevelik rizik i prevelik je događaj što se tiče ljudi. U vremenu kada nas upozoravaju da stalno treba da vodimo računa i da je čak i održavanje školske godine u normalnim okolnostima upitno, kada se pitaju kako će đaci poći u školu, mi smo smatrali pre svega na osnovu ljudi koji su iz struke, dakle niko od nas ne donosi neke vrste, neki zaključak i naredbu od oka ili svojevoljno. Smatrali smo da je događaj koji izaziva pirotski vašar u kojem ne možete da kontrolišete ni razdaljinu ljudi, ni broj ljudi i preblizu su ljudi, muzika je preglasna tako da vi vičete, tako da je to kaplično, da kažem, prenošenje vrlo moguće, da je to prevelik rizik i zbog toga smo doneli odluku da ne održavamo vašar. Ja znam da je to izazvalo mnogo komentara. Znam da bi i... Pominju Banicijadu, svesni ste svega toga što da, sve, naravno, pominju koncerte u drugim gradovima. Pominju koncerte u drugim gradovima, Banicijadu, to ne znači da mi treba da se izlažemo većem riziku, pogotovo što se približimo septembru. Ovi su možda događaji bili polovinom avgusta ili malo ranije kada je situacija bila i bolja. Dakle, znam da je izazvalo dosta komentara na društvenim mrežama. Siguran sam da bi duplo više komentara izazvalo da smo rešili da održavamo vašu. Onih drugih ljudi koji bi komentarisali zašto držimo vaš. I šta god odlučite u takvoj situaciji, izazivate komentare, ali uprkos tim komentarima ne treba povlađivati komentarima, treba povlađivati struci šta je bezbedno za naše ljude, jer 10-15 dana posle toga bi se osetile posledice. I to je jednostavno razlog što smo odlučili da se ne održava vašar, iako nama ide u prilog da održavamo vašar sa strane ekonomije, da tako kažem. Dakle, i komunalac ima veće prihode i tamo ljudi trguju, zabavljaju se, ali iz razloga bezbednosti i zdravlja, a ti razlozi su većeg prioriteta nego ovi koji sam sada naveo, smo odlučili da vašar ove godine ne bude. Daj Bože da zaista ovo bude zadnja godina kada donosimo takvu odluku i da sledeće godine bude sve normalno. Nadali smo se prošle godine da će ove godine biti sve normalno i ćemo zaboraviti mere i maske kao što vidimo. Nismo ih zaboravili, ali su zaista ublažene i na mnogo manjem nivou nego prošle godine u ovo vreme. I nadam se da će pre svega školska godina početi bez problema. Zaista je potrebno da se đaci vrate u klupe zbog mnogo razloga. Pre svega zbog discipline, zbog socijalizacije, zbog boljeg učenja. A vaša će sa 2-3 dana ipak moći ćemo da preživimo, to nije nikakav toliki problem. Puno se priča o tim COVID brojkama. Sada pitam vas lično, ne kao gradonačelnika, naravno i kao gradonačelnika, jel pratite vi te brojke, povećanje, smanjenje broja zaraženih? Kako ste zadovoljni stepenom vakcinacije u našem gradu? Što se tiče stepena vakcinacije, ja mislim da je Pirot u dobrim, da tako kažem,
brojkama, da smo vrlo visoko u odnosu na gradove u Srbiji generalno, da postoje svega nekoliko gradova u Srbiji koji imaju veći procenat i obuhvat vakcinacije od Pirota, a što se tiče broja pozitivnih, mislim da smo dosta na niskom nivou. I sad možda to nekome bude kontradiktorno sa ovim što smo rekli da ne održavamo vašar, ali zbog toga smo i na niskom nivou i zbog toga ćemo i ostati, ja se nadam, na niskom nivou. Ono što znam, čini mi se da će se vrlo to brzo objaviti, da će i čak uslovi održavanja nastave u školama zavisati od broja obolelih u svakoj lokalnoj samoupravi konkretno. Zavod za javno zdravlje je dobio softver koji će određivati da li ste u crvenoj, plavoj, žutoj i već kakvoj zoni i to je po meni dobro. Dakle, ako negde tamo u Tutinu ima veliki broj zaraženih, onda deca zaista treba da idu na online nastavu, a ako negde, kao što mi očekujemo u Pirotu, nema velikog broja zaraženih, onda deca treba da idu normalno u školu. I na osnovu toga će se verovatno određivati kako će se nastava odvijati. Znači, konkretno, mislim da treba biti zadovoljan i brojem ljudi koji su se vakcinisali. Naravno, može tu da se poveća u narednom periodu i više i zbog toga zdravstveni radnici apeluju, pogotovo sada kad nailazi zima, jesen i sezona gripa, da se ljudi zaista vakcinišu i po broju obolelih koji nije na nekom visokom nivou i nadam se da će tako i ostati. Sada pomenuli smo škole, pretpostavljam da ste razgovarali sa direktorima svih osnovnih i srednjih škola u našem gradu. Jesu škole spremne za početak školske godine, s obzirom da nas to očekuje sledeće nedelje? Da, jesu. Ja mislim da su škole spremne. Ono što je dobra vest, mislim da ćemo otvoriti školu u Visočkoj Vržani ili u Rosovcima, u jedno od ta dva sela, mislim, zbog dece koje su se javila i odnosno zbog farme Eva i to je veoma dobra vest. Dakle, otvorit ćemo školu i uporedo sa tim radit ćemo na obnovi seoske škole u Visočkoj Vržani, a sve ostale škole su spremne. Imamo, nažalost, manji broj đaka i sledećeg godine ćemo imati još manji broj prvaka, ali to su izazovi sa kojima se suočava čitava Srbija i zaista treba raditi na tome i predlog predsjednika Vučića da se daju novčane naknade za prvorođene bebe u znatno većem obimu. On je pomenuo 5000 eura, nadam se će to usvojiti, možda dovede do toga da tamo sledeće ili tamo sledeće godine ima veći broj đaka. Čini mi se da su Pirotu najviše pričali o tome da su svi bili iznenađeni malim brojem đaka u mlekarskoj školi, kada pričamo o srednjim školama. Pa jeste, dakle, gimnazija se nekako oporavila i ministarstvo forsira klasičnu gimnaziju, posle gimnazije skoro svi idu na fakultet. Srednja stručna škola se vezala malo za dualno obrazovanje i Tigar Tires. Tehnička škola je već sama po sebi dosta popularna za njih desetak i više godina. Ekonomska škola se prilagođava nekim nastavnim predmetima i ona se bori za učenike. I na kraju je mlekarska škola ostala gotovo bez učenika. Kažem, nažalost, treba analizirati zbog čega, da li su vršili slab marketing među srednjoškolcima. To je škola koja može da školuje kadrove ne samo za Pirot, nego za čitavu Srbiju što se tiče kadrova iz oblasti proizvodnje i prerade mleka, ima svoj učenički dom. Mi ćemo također razmotriti na inicijativu rukovodstva škola kako možemo da podržimo to. Znači, neke ideje su možda da dajemo novčanu naknadu deci koji upisuju srednju mlekarsku školu ili plaćamo dom, ali od njih očekujem ideje, ali pre svega očekujem da to vide na nivou Srbije da li su i koliko su te ideje možda dale efekta da bi i mi te ideje pretočili u konkretne predloge. Već ste pomenuli dešavanje u selu Rsavci na Staroj planini, dakle, gde se otvorila jedna savremena mlekara. Zbog toga sam im pomenuo o mlekarsku školu. Vi ste bili tokom leta, obilazili kako sve to tamo izgleda. Pa kako ste zadovoljni? To je jedna zaista vredna investicija nova, čini mi se, u našem gradu. Prvo, ja očekujem da radovi koji su zaista dosta ugrozili komfor ljudi što se tiče odlaska na Staru planinu, a koji su vezani za rehabilitaciju puta do četvrtog kilometra, do ovog kamenoloma Kitke, pa zatim iza planinarskog doma do sela Rsavci, kroz selo Rsavci, budu završeni u roku i da budu završeni kvalitetno. Rok je 4. novembar. Mi radimo na rehabilitaciji i obnovi vodovoda kroz naselje Prčevac. To nisu imali u planu i to je bilo čak diskutabilno da preskoče tu deonicu i bukvalno smo imali teške razgovore sa koridorima da se nikako ta deonica ne preskače, da ćemo mi, ako nemo i oni sredstva, na kraju smo tako uradili, obnoviti vodovodnu mrežu, samo da oni to asfaltiraju. A to je sve naravno vezano i za turizam, i za povratak ljudi na selo, i za dolazak u većem obimu, i naravno za poslovanje farme,
koji je u vlasništvu našeg proslavnog košarkaša Nikole Mirotića, koji je pravo osveženje što se tiče Stare planine i Pirota u svakom smislu. I to što on gore radi na farmi ima veliki, veliki pozitivan uticaj na očuvanje tog ambijenta i na ekonomiju. Ima, da tako kažem, pozitivne efekte mnogo veće nego što je sama farma i nego što je samo selo. Pored toga, Nikola ima velike ambicije i ja se nadam da će početi da ih realizuje, s obzirom da ga malo i ometa uspešna košarkaška sezona. Evo, juče mi se baš javio iz Barcelone. Na pripremama su, kaže, na planini Andora i baš mi je poslao poruku: planinarski dom i Stara planina su mnogo bolje mesto. Ja sam odgovorio, znači možemo da vas očekujemo, vas, celu Barcelonu u nekim narednim godinama na Staroj planini, kaže da. Dakle, pored Stare planine, nadam se da će realizovati svoje ideje o obnovi hotela. To ste da vas pitam, jel o tome se zapravo najviše pričalo u Pirotu? Mnogi su očekivali da za jednu godinu taj hotel, pričalo se da će biti rušen do temelja, da će se graditi potpuno po novom projektu. Šta se trenutno tamo dešava? Ja ne mogu da utičem na njegove planove, ali ja u razgovorima sa njim prenosim šta on meni kaže da su njegovi planovi. Dakle, ovo oko farme, da kažem, odvija se dobro i pozitivni efekti vidimo i kroz otvaranje škole i kroz dece na Staroj planini. Vidjet ćemo ih u narednom periodu i kroz povećanje aktivnosti na polju poljoprivrede. A ovo oko hotela, koliko znam i koliko mi je rekao, tokom ove godine, ove jeseni, pokušat će da ovaj objekat niže na stazi koji mi zovemo Midžor pretvori u jedan dobar restoran sa 70-ak i više mesta. Pregovara da kupi ovu šumu ispod tog objekta gde hoće da pravi avantura park i da od sledeće godine počne da gradi i hotel. Najveći problem hotela u ovom periodu pripreme za gradnju jeste dovoljna količina vode. Imao je dosta problema da nađe dovoljnu količinu vode, želi da pravi bazen, spa i malo veći broj smeštenih kapaciteta i potrebna mu je voda, angažuje razne stručnjake. Ja mislim da sada trenutno radi Rudarsko-geološki fakultet iz Beograda na nalaženju dovoljne količine vode. Šta je to dovoljne količine vode? To je sigurno minimum 3 do 4 litara u sekundi za sam objekat i to u ovom trenutku predstavlja jedan izazov da to reši. Sada, pomenuli ste tu putnu mrežu koja je na teritoriji Pirota. Znamo da je Pirot spada u jedno od najrazuđenijih opština na teritoriji čitave Republike Srbije. I volio bih da počnemo da pričamo i o građevinskoj sezoni. Kasnije ćemo pričati i o otvorenom bazenu, ali zaista dosta gradilišta i prema selu Vlasi, čini mi se prema selu Kamik, put od Temske ka Toplom dolu se također radi. Bio sam prilikom obilaska radova, tada je vaš zamenik Miloš Colić rekao da, to što sam ja rekao na samom početku emisije, da će ovo biti jedna od najuspešnijih građevinskih sezona u Pirotu. Koliko se zapravo trenutno radi i kako ste zadovoljni? Pa vi znate kako mi radimo. Na jednoj strani pripremamo projekte koji će se realizovati u sledećim godinama i u sledećem periodu. Na drugoj strani pripremamo projekte koji želimo da predstavimo ministarstvima ili prekogranične saradnje koji su više vredni i naravno svake godine realizujemo projekte koje smo već pripremili. I suočavamo se na terenu i sa nekim nepredviđenim okolnostima. Naprimjer, hteli smo da renoviramo i rekonstruišemo parking kod tvrđave Kale. Stali smo jer su nam iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša zabranili radove jer nismo obavili arheološke istraživanje. Bili smo prinuđeni da raskinemo ugovor sa izvođačem radova, da nalazimo nova sredstva negde u iznosu od 3 do 4 miliona dinara da izvršimo arheološke istraživanja, što je sve okej. Malo sam kivan na sebe i na moje saradnike što to nismo već uradili ranije, pa kad zaključujemo ugovor da radimo. Ali ajde da kažem, to su neke nepredviđene okolnosti. Tamo treba da uradimo i parking i toalete i prilaz bolji do tvrđave. Ali to su, na primjer, neki radovi koji nećemo uraditi, a planirali smo sredstva. Pa smo počeli parking iza okruga, pa smo imali problema i sa nekim stanarima, sa rušenjem nekih garaža. Sada imamo dva procesa na sudu. Jedan je, izrečena je privremena mera zabrane radova, pa smo zastali. Iako sada možete da vidite u kakvom stanju mnogo boljem izgleda, samo što smo poravnjali površinu parkinga i nasipali određenim tucanikom nego što je bio ranije. I to su neke nepredviđene okolnosti na koje ne možete da utičete. Krenuli smo da obnavljamo muzej drugu fazu, zastali smo potpuno jer protivpožarna saglasnost nije stigla na vreme, pa se radila ponovo dokumentacija oko protivpožarne saglasnosti hidranske mreže i to nas onako čeka dosta popriličan novac i radovi. Ja sam stalno kivan
na budžetske korisnike kada predvidimo novac, a ne trošimo novac. Mm-hmm. Ja kažem, ljudi, što tražite novac ako ne možemo da ih, da potrošimo taj novac? Dakle, gubimo na dinamici, nešto drugo bi uradili. Ali dobro, sa druge strane ima mnogo pozitivnih primjera. Ja sam juče razgovarao sa jednim predstavnikom mesne zajednice seoske, kaže, pa naš put samo 3 km. Ja kažem, jeste, razumijem ja vas, taj vaš put od 3 km je najvažniji za vas. Ali mi vodimo računa od 330 km. 100 puta više. I treba stići svuda. A nikad nemate dovoljno vremena, pre svega, ni novca da stignete svuda. Ali kad pogledate šta smo sve uradili u prethodnom periodu, pa šta radimo ove godine, moramo da budemo zadovoljni. Jer kako koji problem rešavamo, ostaje nam novac i vreme za sledeći period za druge probleme. Evo sad ćemo rešiti i vodovodnu mrežu, a uveli smo kanalizacionu mrežu u selu Izvor. Sada se radi put. I to put kakav Izvorci nikad nisu imali. Sa trotoarima, potpuno će biti asfaltiranje u propisnoj širini. To ćemo imati priliku da obiđemo u narednom periodu. Pa kao što ste vi rekli, radi se na raznim regionalnim putevima i tu je velika zahvalnost koridorima 10 pre svega. Spojili smo put prema Sukovu, pa sada se nastavlja prema selu Komje, pa prema selu Vlasi. Rekonstruiće se u nekom narednom periodu i tuneli. Ja mislim da će stići i do Zvonačke banje. Jer ako taj put do Zvonačke banje napravimo kako vredi da se napravi, doći će investitor za Zvonačku banju. Pa smo se vidi da se u hotelu već radi, da se bazen sređuje. Pa bazen se sređuje, ali uvijek mi želimo nekog ozbiljnijeg investitora, tako kažem. Možda i ovaj čovjek ozbiljan, neću da grešim dušu, ali u svakom slučaju putna infrastruktura znači razvoj. Pa će to biti i prema planinarskom domu našem, prema selu Dojkinci, pa od Slavinje smo već vidjeli kakav je put napravljen prema Izatovcima i prema našoj susjednoj opštini Dimitrovgrad, pa je to urađeno prema selu Blato i dakle mnogo je stvari urađeno prema Temskoj, taj deo puta prema Temskoj Knjaževici je Knjaževcu je također preuređen i sada je zaista dobar Sopotska petlja konačno funkcioniše. Rešava se klizište prema Toplom dolu, dakle tu je 30 miliona dinara, tri velika klizišta, najduže je dugačko 100 metara, to je vrlo zahtevan posao, vrlo opasna deonica i ja sam i dalje siguran da je najbolje rešenje preko brane i jezera i da tamo treba da napravimo most. Tu dugo, da tako kažem, pozivam Hidrocentralu Pirot da napravi taj most, na kraju ću tražiti od njih samo projekat da mi napravimo taj most. A da ovaj put koji sada renoviramo u tom slučaju postane alternativni, a da ovaj postane glavni. I ulice u gradu smo neke radili, naselje Senjak, dvorište smo sredili, ulicu Predraga Boškovića smo radili, sad se asfaltira jedna mala ulica Đure Đakovića u selu Prčevac. Pored toga očekuje nas do kraja radova kompletno krpljenje rupa da se završi i do jezera, i u gradu, i u nekim selima. Očekujemo da asfaltiramo dva sokaka u selu Petrovac, jedan sokak u selu Gradešnica, put do prilaza iza Gazele, do prilaza do budućeg shopping centra, jer se on otvara 16. septembra i da negde tamo do kraja oktobra završimo sve planirane radove i da kažemo da nam je građevinska sezona uspešna, pri čemu je najveće gradilište bazen. Da, da, pričat ćemo o tome, naravno. O tome možemo pričati posebno. Da, ali htio sam da vas pitam, kažu, uvek ima nezadovoljnih. Pretpostavljam da ste svesni toga. Da li je moralo da se radi, da bude ta centralna građevinska sezona u toku leta prema selima na Staroj planini u vreme kada ima najviše turista na Staroj planini? Pa ja ne znam kad možemo da radimo, zaista. Na Staroj planini možete da radite samo leti. Tamo, kada pogledate vremenske uslove, ako je neka oštrija zima, sneg se zadržava do kraja aprila, a vremenski uslovi... I do maja, Boga mi. Znamo mi, zbog našeg repetitora, gdje smo često morali da idemo. Nisam teo da preteram do maja, ali do kraja aprila sigurno, a već loši uslovi počinju početkom oktobra. Dakle, vi imate mali vremenski period kad možete da radite. I uopšte, kad nešto asfaltirate i radite i ograničite saobraćaj, ljudi kažu, e, sad ste baš morali. Pa ja kažem, a kad? Ne možete da, ne znam, spustite dobar put na to mesto, ali te primedbe se zaborave kada se put uradi i kada vi sledeći put dođete i kad kažete, vidite kako možete brzo i lako da dođete do neke destinacije. Ja stalno kažem, da li je neko iz sela Gostuša pre 7, 8, 10 godina mogao da veruje da će asfaltnim putem iz centra Pirota do centra Gostuše doći bez ikakvih problema. I da se isto to malo setimo, kad smo radili deonicu kod Belskog mosta i kad smo rekli, ljudi, nemamo sad novac ove godine da nastavimo, sledeće ćemo nastaviti. Godinu dana smo vršili
smo trpeli pritisak, pa neće to biti, neće biti, pa smo to uradili. Hoću da kažem da sve što započnemo i sve što obećamo na kraju uradimo, malo pre ili malo kasnije, zavisno naravno od resursa. Evo, setio sam se još jednih nepredviđenih okolnosti. U Gnjilani smo rešili da asfaltiramo deo sokaka i ulica u naselju, kako oni to zovu, rovine. Došlo je do toga da smo morali da raskinemo ugovor sa izvođačem radova, jer je na terenu i projekat nisu se slagali sa nekim količinama materijala, bio je loš projekat i sada ćemo da raskinemo ugovor, ali raspisat ćemo novu javnu nabavku i očekujem da i taj posao, uprkos ovim problemima, završimo do kraja građevinske sezone. Dakle, pomenuli ste otvoreni bazen koji ste veoma često isticali kao jednu od najvećih investicija kada je u našem gradu. Ja moram da pomenem po hiljaditi put, ili su to glavni komentari kada se priča o bazenu, da li je moglo da se napravi pogodba sa hidrocentralom, da se renovira zapravo staro kupalište, a da se ne kreće iz temelja? Pa ajde da kažemo obe stvari. Prvo, kada sam malo gledao izveštaje medija sa tog događaja polaganja kamenja temeljca za otvoreni bazen, prisetio sam se i izašli su mi neke podsjetnici za zatvoreni bazen, pa za sportsku halu. I pogledajte koliko je Pirot napredovao u raznim oblastima. U uređenju putne infrastrukture, u sportskim objektima, u malim dečjim igralištima ka mesnim zajednicama, u uređenju trotoara itd. Ali smo uradili i velike objekte. Znači, Pirot nije imao sportsku halu. Sada smo sve to zaboravili. Kad sam ja polagao kamen temelja za sportsku halu, u glavi mi je bio budući zatvoreni bazen. I pričao sam da će u nekim kampanjama svi graditi zatvoreni bazen, iako je bilo mnogo dilema oko toga i mnogo polemike. Da li nam treba, da li nam ne treba? Da li je Pirot grad veličine koje zaslužuje zatvoreni bazen? Sada svi živimo sa zatvorenim bazenom i jednostavno se ponosimo njima. I sledeći objekat veliki koji nam je nedostao jeste gradsko kupalište. Sad je tu bila polemika da li možemo da koristimo kompenzacioni bazen 2 ili treba graditi klasično kupalište. Ajde da rešimo i tu dilemu. Kompenzacioni bazen 2 jeste kupalište gradskog tipa koji može da se stavi u tu funkciju, ali nikada neće biti u onom obimu kvalitetno kupanje tamo i bezbedno kao što će biti na ovom bazenu. Dakle, tamo je 4-5 hektara, dubina je 5-6 metara na nekim deonicama, voda zavisi od režima rada hidrocentrale, vlasništvo je hidrocentrale, dakle ne možete tamo da ulažete dugoročno i nema tamo srećnog rešenja za gradsko kupalište. Ono što sam ja razgovarao sa direktorom EPS-a, Miloradom Grčićem, razgovarao sam pre desetak dana, 15, dogovorili smo se da dođe u Pirot i da nađemo rešenje da li mi možemo da gazdujemo tim kompenzacionom bazenom 2 za narednih 10-15 godina. On me pitao šta hoćete tamo da radite. Ja sam konsultovao sportski centar, turističku organizaciju. Ja mislim da tamo možemo da napravimo jedno dobro izletište, da to, na primjer, bude voda gde ćemo izvršiti poribljavanje, da možete da pecate, da možete čak i da veslate malim čamcima, da imate otvorene sportske terene, tamo već ima nekih otvorenih sportskih terena, da to uradimo, da imamo fitness stazu i da to bude jedna mala Ada Ciganlija. A da preko puta zatvorenog bazena bude kvalitetno, bezbedno kupalište gradsko. Pazite, bezbednost o pravilnik o bezbednom kupanju podrazumeva dubinu maksimum 1,6 metara. I ako neko misle da je tamo onaj bazen plitak, vara se, on će biti bezbedan. Drugo, kvalitet vode propisan, temperatura vode propisana, ne zavisite od nikoga. I to su jednostavno dve... Mi još uvek se sećamo onih stvari da na kupalištu, da je kupalište radilo, pa onda 10 dana ne radi zato što zbog bakterija, zbog razno raznih stvari. Tako je, dakle, ne možete da utičete na kvalitetan režim vode. Ako hidrocentrala uđe u remont, vi nemate dotok kvalitetne vode i vi ste u problemu. Znači, kada gledate, taj kompenzacioni bazen 2 sigurno ne može da se organizuje dobro kupanje kao što će biti na otvorenom bazenu, niti sa sadržajima, niti po bezbednosti, niti po kvalitetu. Ako ga gledate kao deo grada gde možete da organizujete neku vrstu sportsko-rekreativnih aktivnosti, potpuno se slažem. Čak bi ja voleo, sad ću reći neku ideju u kojoj sam razmišljao, koja nije, ako bi ja voleo da se pretoči u neku projektnu dokumentaciju u budući, ali nam je ponovo problem vlasništvo, čak bih ja voleo da tamo napravimo i neke smeštene kapacitete za sportiste. To što je Nenad Đorđević rekao na otvaranju radova na otvorenom bazenu da pripremamo projekat za olimpijsko selo, za malo olimpijsko selo i za teniskih terena, ja bih to voleo da se desi na kupalištu. Onda bi imali smeštene kapacitete za sportiste, čak bi mogli da sagradimo i neki objekat gde bi svi sportski klubovi imaju svoje prostorije,
i na taj način bi tamo usmerili ljude. Pazite, vi sad sportski klubovi u Pirotu se dovijaju na raznorazne načine što se tiče prostorije. E, to je za mene ideja koja bi bila ostvarljiva i dobra što se tiče kompenzacionog bazena 2. Što se tiče otvorenog kupališta, prava stvar je preko puta zatvorenog bazena, gde će biti ekonomski dobro, bit će tu, mi očekujemo minimum 2000 kupača dnevno. Sada već razmišljamo koliko je to potrebno tuševa, ležaljki, suncobrana da obezbedimo u budžetu za 2022. godinu dovoljno para za mobilijer da mi opremimo bazen i ako se nastave radovi kako su započeti, mada je još rano govoriti, ali kako su započeti, mi možemo da očekujemo da se zaista sledeće godine kupamo na tom bazenu. Sada pomenuli ste nekoliko puta hidroelektranu u Pirot. Naravno, svi smo svedoci dva zaista katastrofalna, tragična događaja koja su se desila na reci Nišavi. Kakav je sada odnos između lokalne samouprave i ljudi koji rukovode hidroelektranom? Je li ostvaren kontakt? Znamo da ste i lokalna samouprava direktno obraćala. Odnos je zategnut, tako bi mogli da kažemo. Ja sam dva puta razgovarao sa direktorom EPS-a. Oni insistiraju na tome da poštuju uslove rada i vodne uslove i vodoprivredne uslove, tako kažem. A ja insistiram na tome da zaista u toku letnje sezone nije mesto da se voda upušta direktno u reku. I ne znam kako ćemo isplivati iz toga, imat ćemo još neke sastanke. Kao što sam rekao pre par minuta, ideja je da direktor EPS-a dođe u Pirot, da zaista Milorad Grčić dođe u Pirot, da obiđemo i kompenzacioni bazen 2 i reku i da se dogovorimo kako će to funkcionisati. Da li će oni kao kompenzaciju dati nama taj kompenzacioni bazen 2 na upravljanje, da li će imati sisteme za javljanje, uzbunjivanje, dan pre toga, nekoliko sati pre toga, vidjet ćemo. Ali ja lično smatram sada, i ne kao gradonačelnik, nego kao običan Piroćanac, da moramo u određenom trenutku približavanje, naravno što Evropi će nam to na neki način usloviti, da idemo ka tome da hidrocentrala radi u režimu kakvom bi mi voleli da radi. Ona priča o 4 sata dnevno. 4 sata dok ne napunite kompenzacioni bazen 1, pa onda ispustite tu vodu polako u Nišavu da ne bude direktnog udara na Nišavu. Ja se nadam da će to doći vreme za to. Sada, kako stoje stvari, oni insistiraju na tome da rade po zakonu i zaista ja sam pokušao da obavestim i vodoprivrednog inspektora preko puta u okrugu, da ide da proveri režim rada, da naši komunalci provere, da Odeljenje za zaštitu životne sredine proveri i da napravimo neku vrstu pritiska da se oni vrate u taj normalni režim. Nažalost, to ne zavisi od ovih iz Pirota, zavisi iz Đerdapa i iz EPS-a i, kažem, situacija je nategnuta i za sada bez rešenja. To sam vas pitao, naravno, s obzirom da vi često, čini mi se, prolazite preko mosta, videli ste dok traje remont, Nišava je ponovo bila puna. Kako ne, pa ja se kupam na Nišavi, to što me pozivaju po nekim medijima, ali ja to ne krijem, što ja volim reku, kao što i mnogi Pirotčani vole reku, i Nišava jeste biser našeg grada. Nema mnogo reka u Evropi gde u centru grada možete da se kupate, možete da pecate, da upecate čak pastramku i moramo zaista da radimo na tome da to očuvamo. Pogledajte kako Kej sada izgleda, ja se nadam da ćemo ga mi i dalje širiti. Dakle, Kej i Nišava su kičma Pirota i ukras Pirota. Već pominjate Kej, s obzirom da se polako širi Pirot, pomenuli ste da nas 15. septembra očekuje otvaranje jednog zaista modernog, 16. pardon, modernog tržnog centra koji je nizvodno. Dakle, dokle će zapravo grad Pirot insistirati na čišćenju Keja i da Kej izgleda tako kako izgleda i u samom centru grada, s obzirom da si i sa vodoprivredom puno pričalo o tome ko treba da održava Kej? Što se tiče ovih travnatih površina, mi to održavamo bez da ih pitamo više. Pa nek se ljuti ili nek nam daju neko rešenje. Što se tiče kamenih kosina, nikako ne možemo sa njima nađemo zajednički jezik. Ja sam i tu, kako da kažem, kad ljudima kažem ljut, oni kažu što ne nađeš rešenje. A kako da ga nađem? Dakle, pogledajte kamene kosine iza železničkog mosta. One su obrasle u šumu, u bagremovu šumu. I skoro kad sam razgovarao sa vodoprivredom, dali su mi smešno objašnjenje, kaže, to je prilikom izgradnje hidrocentrale pravio EPS i to je u njihove nadležnosti. Treba da nam prenesu. A ja njih pitam, pa dobro, ja li treba da, da kažem pirotski u slengu, ja li treba da vučem hidrocentralu za ruku da vama u nadležnost prenese Kej, a vi ste odgovorni za Kej. Znači, radimo svako svoj posao, ljudi. Ako je u nadležnosti vodoprivrede
da održava te kosine i te bedeme, održavajte ih. Ako niste, dajte nama, evo mi ćemo da ih održavamo. Mi ćemo da nađemo načina preko javnih radova i tako dalje. Ali nije samo košenje u pitanju. Treba to popuniti cementnim malterom da iz tih kosina ne izlazi trava, treba obnoviti ono kamenje. Tako da, treba Boga mi čistiti s obzirom na puno ljudi koji prolaze. Pa evo, ja kažem, gledajte kako mi održavamo te travnate površine i vi tako održavate kamene površine. Ali kad nije sve u vašoj ingerenciji, kada imate republičke institucije čije se sedište nalazi u Nišu i u Beogradu, to im je daleko, jednostavno ne vide to. I u nekim planovima koje rade ne stavljaju novac za održavanje svega toga. Pomenuli smo malo čas kod ovih tragičnih događaja i bezbednost u gradu. Pirot je pre nešto manje od mjesec dana dobio i novog načelnika policijske uprave u Pirotu. Posle duže pauze ponovo Piroćanac na čelu policije u našem gradu. Pretpostavljam da se već razgovarali. Pa jeste, ja sad nemam ništa da kažem. Čovjek je radio na rukovodećim mjestima u policiji. Jeste, ja mislim da je Pirot bio bezbedan grad i pre toga, dok su bili načelnici sticajem okolnosti ljudi iz Niša i da sada kad je Dejan Tošić načelnik da će isto tako nivo bezbednosti biti održan, saradnja sa lokalnom samoupravom je okej. Jednostavno mislim da je Pirot miran i bezbedan grad, evo, u jednoj rečenici to mogu da kažem. Dobro, da popričamo još i o nekim stvarima. Kada smo pričali o građevinskoj sezoni, nismo pomenuli da Pirot ulaže, vaši saradnici i vi ste obilazili radove u Pirotskoj bolnici. Nažalost, u Pirotskoj bolnici se ponovo pričalo u poprilično negativnom kontekstu zbog ponovo tragičnih nekih događaja kada je preminula beba u našoj bolnici. Koliko pratite? Mislim, znam da pratite, ali koje je vaše mišljenje o svemu tome? Svaka tragedija je zaista tragedija gde treba izraziti pre svega saučešće tim ljudima i toj porodici, ali i analizirati kako da se to ne ponovi. Mi, nažalost, nemamo ingerencije nad Pirotskom bolnicom. I pratimo i meni je žao zaista da neki mediji takve nekakve tragične događaje koriste na drugi način. Da jednostavno na temelju tih tragičnih stvari rešavaju neke druge probleme koji se na taj način ne rešavaju. Ako je problem rukovodstvo Pirotske bolnice, to ne treba rešavati uz ove tragične događaje. Ja lično mislim da treba promeniti rukovodstvo Pirotske bolnice. I to sam rekao i ministru. Ali sa druge strane čini mi se da se stvara neka atmosfera u Pirotu da ljudi neće verovati lekarima koji rade u bolnici, što je poprilično katastrofalno. Upravo ste onako pogodili moju misao. Ako mi takve tragične događaje koristimo da celo zdravstvo kritikujemo ili da stvaramo nepoverenje prema lekarima, onda smo za par nedelja, meseci, još u većem problemu. Znači, mi tamo rekonstruišemo uz pomoć Kancelarije za javno ulaganje bolnicu i tek će se ona rekonstruisati s obzirom da smo mi u budžetu opredelili 50 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za kompletnu unutrašnju rekonstrukciju. Izdvajamo novac za volonterske specijalizacije, ali džabe nam sve to ako nemamo poverenje u lekari i ako nemamo dobre lekare. Ako mi medijskim kampanjama na bazi nemilih događaja, bez sumnje nemilih i tragičnih, koristimo priliku da unesemo nepoverenje u same lekare, onda smo za par meseci u još većem problemu. Kako ste zadovoljni kako ide rekonstrukcija bolnice? Rekonstrukcija bolnice ide po planu i po dinamici. Koliko dobijem izveštaje od moje pomoćnice, bit će to onako kako je dinamički plan i odredio. Vrlo brzo će biti završeni radovi. Ono što smo mi uradili dodatno je da sav taj materijal, kao što je i sa zamenom javne rasvete, dopremamo na regionalnu deponiju i da to koristimo kao sekundarni materijal i iz tog novca ćemo kupiti neki uređaj koji bolnici treba. Sada kada već pominjamo te neke informacije koje dolaze sa interneta, sa obzirom da na internetu možete da pronađete apsolutno svašta. Ja mislim da su brojni Piroćanci bili zbunjeni kada su vidjeli jednu objavu da se pričalo o tome da će Pirot možda u budućnosti dobiti dva rudnika. Dakle, govori se o rudniku bakra i o rudniku zlata. Ja sam to čuo i meni su to ljudi pitali, ja zaista ne znam otkud ta informacija. Čak su, čini mi se, neki napisali na tim društvenim mrežama da smo mi dali saglasnost. Evo, ja vam kažem da nikakvu saglasnost nismo dali, pogotovo na tim lokacijama koje se pominjaju iza regionalne deponije, da tu informaciju prvi put čujem sa društvenih mreža.
I zaista društvene mreže koliko god imaju jak alat da, šire informacije, isto im je toliko jak alat i da šire dezinformacije. I da prosto ljudi na tim društvenim mrežama od komarca naprave magarca i svojim deljenjem i svojim komentarima, ja za to u gradskoj upravi i u nekim ministarstvima nisam čuo. Jedino što sam čuo je pre neki dan na tim mrežama kad su me ljudi pitali onako privatno, jeste pročitali, ako nisam, nemam pojma, zaista. Dobro, ali kada pričamo o privredi, tokom ove nedelje sa saradnicima obišli ste novog investitora u našem gradu, dakle, tekstilna industrija čini mi se da se polako ponovo vraća u Pirot, očekuje se još 100 novih radnih mesta do kraja ove godine sa tendencijom da se to još više poveća tokom sledeće godine. Vi ste razgovarali sa vlasnikom zapravo firme. Kako vama izgleda to? Je li to ozbiljna priča? Mnogi pominju sada da se Pirot opekao nekoliko puta sa tekstilnom industrijom, sa pokušajem povratka, svega toga. Kako vam izgleda sada ova priča? Pa ja koliko vidim na osnovu toga što smo imali priliku da vidimo fizički, obnova zgrada i na osnovu toga kako je tamo park, da kažemo i mašinski park, odnosno mašine i oprema, i na osnovu razgovora sa ljudima koji tamo rade, meni to izgleda potpuno okej priča. Šije se za svetske modne brendove. Imate u ovom trenutku 270 radnika. Pre par meseci kada smo ih obišli, bilo je 170. 10 proizvodnih linija, od toga su 6 zauzete, 4 čekaju da se popune novim radnicima, to je negde oko 100 novih ljudi i sledeće godine još 100. I meni je to sasvim okej. Ono što sam pitao, jer su plate redovne, jesu, i evo reći ću šta je garancija za redovne zarade. Za modne marke koje rade, neću ih ni ja pomenuti, ljudi iz tih firmi traže da imaju uvid da li su isplaćene plate na račun radnika. U prevodu, ako sam ja vrhunska modna marka, ja neću da angažujem vas ako su mi radnici nezadovoljni. Hoću da vas platim, ali hoću da vi platite radnike. I to je jedna vrsta posredne, jake garancije da su tamo zarade na vreme i u roku isplaćivane i da će tako biti. I to je realni sektor. Tekstilna industrija, fabrika Tigar AD, Tigar Tires i mala i srednja preduzeća, to je realni sektor koji je nama potreban, on puni budžet i on pokreće grad. Ono što ja primećujem i godinama se borim, što nedostaje Pirotu, a rekao sam da smo napredovali u sportskoj infrastrukturi, putnoj infrastrukturi. Pogledajte kako izgleda sad ulazak u grad od petlje Pirot-Zapad, od petlje Pirot-Istog. Od petlje Pirot-Zapad vidite svetsku fabriku Tigar Tires. Od petlje Pirot-Istog vidite Nišavsku dolinu, turističku atrakciju, da tako kažem. Dakle, promenili smo mnogo toga. Ono što nama nedostaje jeste da na tom polju obrazovanja napredujemo. Ja mislim da smo tu na putu da takođe uradimo dobru stvar. Dakle, intenzivno smo razgovarali sa Ministarstvom prosvete i ja se nadam da će do sredine septembra da se završi akreditacija, da mi u pedagoškoj školi dobijemo taj novi obrazovni profil, kako ja volim da ga zovem, strukovni fon. I da upišemo prvu generaciju ljudi koji će se obrazovati sa tehničkim usmerenjem u Pirotu, a sa potpisanim ugovorom o dualnom obrazovanju u Tigar Tiresu. I to je za mene prekretnica u razvoju obrazovanja u Pirotu. Sa druge strane, još jedan intenzivni razgovor sa ministarstvom da se u Pirotu gradi trening centar. Evropska banka za obnovu i razvoj će finansirati izgradnju trening centara u Srbiji na nekoliko lokacija. Velika je borba gde će se smestiti i velika je konkurencija. I sad možda malo i trčim pred rudu, ali mislim da je dobro da se kaže. Dakle, mi smo na putu da obezbedimo da se gradi nekih milion i po eura trening centar u Pirotu. I on će ponuditi ljudima koji nemaju formalno obrazovanje, koji nemaju završeno obrazovanje, koji treba da se dokvalifikuju, da se prekvalifikuju, da također nađu lakši posao. To radimo i sa ZIP centrom, i sa Job Info centrom, itd. I to je također velika stvar. To radimo sa Ministarstvom prosvete. I treća velika stvar, ono što fali, a na putu smo isto da čini mi se polako ozvaničnimo i uradimo, jeste taj IT sektor koji će ponuditi mladim ljudima da radi sa novim znanjima, sa dobrim platama, za čitav svet. I mislim da smo sjajnu stvar uradili sa ZIP centrom gde postoji neka IT zajednica. Pored freelancera postoje sad i firme. Postoji jedna firma koja je izašla iz Tigar Tiresa, a za njih radi, outsourcovali su priču i sada sam čuo jednu lepu vest da su dobili veliki posao za neki lanac stomatoloških radnji u Americi.
Izvinjavam se njima ako sam nešto loše rekao, ali tako sam čuo od ljudi iz Tajersa i mislim da je to sjajna vest. Imamo firmu koja radi za Švajcarce, imamo naše firme koje također radi. Imamo ovog južnoafrikanca Adriana koji ima već 15 radnika. Znači startovo je sam, pa troje, pa petoro, pa sedam, pa 11, sad ima 15. I sa njim sam juče pričao i on ima fantastičnu ideju. Samo treba da ga uključimo sad, ja sam njemu i to i predložio, da ga uključujemo ovu priču sa Ministarstvom prosvete, sa trening centrom i sa Pedagoškom akademijom. On meni kaže da je najveći problem, i to jeste, to mi znamo, najveći problem Pirota i okoline kako regrutovati kadrove koji sa top znanjima rade u IT sektoru. Mm-hmm. I ja ga pitam šta ste vi preuzeli? On kaže sledeće, dobio sam dozvolu iz svoje centrale iz Južne Afrike, a ima veze i sa Australijom, da radi kurseve za polaznike koji će po završetku kursa moći da rade kod njega mm-hmm. u firmi. I prijavilo se 25 ljudi, 22 iz Pirota, troje iz Niša, koji će raditi te kurseve, odnosno pohađati te kurseve. Kursevi traju 8 meseci i na kraju 8 meseci će biti osposobljeni za najnovija znanja iz oblasti IT koje su njemu potrebne. Ono što bih ja voleo jeste da to nekako uvežemo sa ovim strukovnim fonom mm-hmm. i Pedagoškom akademijom, sa trening centrom i ZIP centrom i sa Ministarstvom prosvete, da ti kursevi budu priznati i od strane naše države i ministarstva. Tek onda ćemo napraviti jednu novu granu na neki način obrazovanja u IT sektoru. Ja kažem Adrianu, ok, ti ćeš da školuješ te svoje ljudi i radit će kod tebe, ali ti kursevi kod nas nisu priznati. Uh-huh. Ako mi uspemo da ih preko ministarstva uvežemo i budu priznati, mi smo maltene napravili neku vrstu IT akademije u Pirotu i na tome ćemo raditi u narednom periodu. I kada sad pogledate infrastruktura, putna, poljoprivredna, razvoj turizma, sportska infrastruktura, realni sektor, tekstilna industrija, Tigar AD, Tigar Tires, male i srednje preduzeće, obrazovanje i IT sektor, pa što onda više fali Pirotu? Mi smo napravili top grad. Ja zaista na kraju ovog mandata, a mogu i vama da kažem i kome god, više neću da se kandidujem, mogu da kažem da unazad 20 godina ili dve decenije smo napravili ono što sam, čini mi se u mojoj glavi, od prvog trenutka imao kao cilj. Da od male, rekao bih neskromno, turske kasabe napravimo moderan evropski grad sa svim ovim što smo uradili. Ako to na kraju uradimo, onda je Pirot gradić spreman za kvalitetan život. Koliko u čitavu tu priču treba ubaciti pirotske srednje škole, s obzirom da gimnazija i menja svoje smerove, čini mi se dobili su jedan sada savremen, potpuno nov smer koji će omogućiti ljudima da se pripremaju mnogo bolje za određene fakultete koje žele kasnije da nastave. Koliko u čitavu tu priču sa IT sektorom treba ubaciti i pirotske škole, potpuno, srednje škole? Potpuno, od prvog momenta ih treba ubaciti. Znači i odeljenje u tehničkoj školi i odeljenje u gimnaziji. Sa ovom pričom, pre svega sa Adrianom, jer on može sad da bude neka vrsta firme oko koje se vrti IT sektor, ali i sa svim drugim malim IT kompanijama koje će i koje su sad u Pirotu. Mm-hmm. Dakle, kada smo ja pre 7-8 godina, vas podsjetim, i to formirao komisiju za razvoj IT sektora mm-hmm. u Pirotu, mnogi su mi rekli, o čemu ti pričaš? Kao što sam, kad sam rekao da ćemo graditi zatvorni bazen, rekli, o čemu ti pričaš? Mm-hmm. I mnogo toga. A sada smo došli do toga da nam je ZIP centar mali, jer evo samo Adrian ima 15, a ima ih još nekoliko, i doći ćemo sigurno, daj Bože, do toga da ima mnogo više ljudi koji radi u IT sektoru. Dakle, njemu sam preporučio da sarađuje sa školama i povezat ćemo ga. I ono što sam ga pitao i što sve pitam, pa evo i vas, na primjer, kada razgovaramo o nekim stvarima, ali njega se pitao, Adriane, šta bi vi uradili za razvoj IT sektora da ste na mom mjestu? Znači uvijek je lako davati šta nam fali, ali ja uvijek konkretno pitam šta bi vi radili da ste na mom mjestu. Mm-hmm. Tako sam svojevremeno pre 7-8 godina pitao i tu komisiju. U toj komisiji je bio direktor IT sektora iz Tigar Tiresa, profesor iz tehničke škole i ja mislim Filip i Sloba Milivojević koji su već tada imali mm-hmm. firmu u IT sektoru. Tako sam ih pitao šta bi vi uradili na mom mjestu. U tom trenutku su rekli da treba uvesti konkurenciju što se tiče internet saobraćaja. Pa smo mi omogućili da se na stubovima javne rasvete postavi, da mogu da se zakupe i uveli konkurenciju što se tiče internet saobraćaja, pa smo omogućili Telekomu da na mnogim lokacijama u gradu i u selima povješa optiku, pa smo do ZIP centra doveli ultra brzi internet i tako dalje i tako dalje. Tako da ja očekujem od ljudi konkretne ideje. Nisam ja najpametniji, daleko od toga, niko od nas nije najpametniji da zna sve, ali mislim da sam bar taj čovjek koji može da razlikuje dobru od loše ideje i da dobru ideju od kogod dolazi prihvati. Nije Adrian baš na odmah da mi kaže šta bi uradio, rekao je samo
veoma interesantno pitanje. Bližimo se polako kraju emisije, pa bih želeo da vas pitam, kada već pominjete i to neko umrežavanje, saradnja sa ljudima koji dolaze i van Pirota, što je čini mi se preko potrebno jednom gradu da se u potpunosti raširi. Na kraju da popričamo i o sportu. Nažalost, i košarkaši i Radnički su ispali iz prve lige. Igrali su prošle godine prvu ligu. Ali evo, kod košarkaša vidimo očigledan pomak, s obzirom da su i oni na svojoj prvoj konferenciji najavili da će sarađivati sa agencijom Jadrana Vujačića, koji je i doveo Mirotića na Staru planinu. Jedna od najboljih košarkaških agencija trenutno u Evropi, čini mi se, ne kod nas. Dakle, tu imamo određene pomake. Šta će se dešavati sa Radničkim, na primjer? Pričalo si i o stranim investitorima. Šta sa tim? Pa ono što fali našim sportskim klubovima da napreduju jeste menadžment sportskih kluba. Toga sam ja svestan već dugi niz godina. I lako je kritikovati. Lako je doći na stadion i snimiti, ne znam, polomljeno sedište i reći uprava ništa ne radi. A ja s druge strane pitam, ko je od nas spreman da svoje vreme, svoje resurse pokloni i da upravlja nekim klubom? Malo njih. A pored toga, kad upravljate nekim klubom, suočavate se sa finansijskim problemima, sa kadrovskim problemima, sa kritikom javnosti itd. A niti je upravljanje profesionalno, niti je vođenje kluba profesionalno. Znači, menadžment, upravljanje sportskim klubovima je najveći problem u srpskom sportu, bih rekao čak, u pirotskom pogotovo. I mislim da smo doneli dobru odluku, kad kažem mi, mislim i da sam ja iz gradske uprave to prihvatio na inicijativu Košarkaškog kluba Pirot, da sarađuje sa košarkaškom agencijom Jadranka Vujačića, koji će uticati na upravljanje i menadžment kluba što se tiče svih uzrasta i svih generacija, gde će dovesti prave igrače, gde će moći naši igrači preko te agencije da se plasiraju na nekim mnogo boljim pozicijama, da konačno pričamo i o tome da kada neko ode u inostranstvo ili u neki drugi bolje plaćeni klub ima od toga zarade, da se radi individualno sa decom, da se poveća broj obuhvata dece, da se radi po stručnim nadzorom u svim kategorijama i da rade stručni ljudi na propisan način, e to nam fali u Radničkom već godinama. I ovom mojom pričom ne kritikujem ja predsjednika kluba, on se bori. Ali definitivno to fali. I ono što smo mi izgleda malo razmazili klubove, potrošili su mnogo para u 2020. godini unapred. Sada mi skoro svi klubovi traže dodatan novac i od svih imamo zahtev. Vidjet ćemo kako ćemo finansirati u 2022. godini. Znači u toku 2020. i 2021. su potrošili unapred. U junu mesecu potrošite budžet za celu godinu. Pa ljudi, šta ćemo sljedeću polusezonu? Tako da ima mnogo prostora za napredak u sportskim klubovima, ali je potreban neki partner i menadžment u klubu. I, nažalost, ono što smo najavljili, što smo jedno vreme čak i bili pred potpisom neke slične situacije u fudbalskom klubu Radnički sa tim stranim investitorom, se izjavilo ispadanjem iz ligi. Da. Sada treba raditi na tome da se vratite u ligu. Dobro je što su sad okosnica naše igrači, nek se bore koliko bore, smanjit ćemo malo ove troškove, nadam se ćemo ispeglati finansijski što se tiče njihovih problema u toku naredne godine i te njihove dugove i onda da se vrate jednostavno u ligu gore i da se razmišlja o tom partnerstvu sa ljudima koji su u materiji. Znači, ljudi koji su u materiji znaju gde su problemi i kako eventualno ih rešavati. Čini mi se da je pravi primjer za to što pričate, primjer košarkaškog kluba Partizan, s obzirom da navijam da Partizan prošle godine bilo je od totalne depresije dolaskom Obradovića, to se pretvorilo u totalnu euforiju, dajte Boston Celticse da se igramo sa njima otprilike. Mi smo sportska nacija i mi volimo sport u svim sportovima i svi smo selektori, ali to je ipak nauka. Da, zbog toga za kraj želim da vas pitam, mnogi su bili zbunjeni kada su videli da je Pirot dobio ekipu 3-3, što je meni bilo jedna od najinteresantnijih vesti koja se pojavila tokom ove godine u našem gradu, ali je to zaista reklama na globalnom nivou. Jeste, kako ne, sad su igrali u Frankfurtu ili u Hamburgu, da ne pogrešim, i na sport klubu ste mogli gledali Pirot 3-3 sa Litvancima, sa Nemcima. Pa to je ideja i... Pritom nismo loša ekipa. Pa ja mislim da smo dobra, da, i bit će dobra. To je ideja Neše Đorđevića i Lazara Rašića.
koji su došli kod mene, prezentovali mi priču da žele ljudi da pređu da igraju u košarkaški klub Pirot 3x3, da se takmiče po svetu i po Evropi. I ja sam prihvatio tu ideju s tim što sam im predložio da ne radimo samo na tome da finansiramo njihove odlaske na turnire, što je već samo po sebi dobra reklama, ali da radimo i na tome da proširimo malo broj dece koji će se baviti basketom, što su oni obećali i što očekujem da u toku septembra, oktobra budu i prvi treninzi, prvi kampovi i tako dalje. Posebna je ona priča što želimo da radimo sportske kampove. O kojem ste već pričali. Dobro, za kraj samo da vas pozovem da sutra slava, pa da čestite Piroćancima gradsku slavu. Da, želim Piroćancima pre svega zdravlje. Kad god smo oko neke slave i nove godine ljudima želimo zdravlje, ali čini mi se da je uvijek to aktuelnije i aktuelnija tema. Da proslave lepo slavu, neće biti vašara nažalost, ali to sam uvijek ranije pričao ljudima da se lepo provedu na vašaru, sad neće biti, ali bakama, dekama, mamama i tatama želim srećan početak školske godine, naročito đacima prvacima, da obeležimo gradsku slavu kroz litije i da već od ponedjeljka se vratimo u školske klupe i ja se nadam da zaista tokom ove zime prebrodimo sve izazove sa COVID-om i da od sledeće godine i od sledećeg proleća živimo normalno. Svi smo činjeni se željni normalnog života. Meni je muka kad mi neko kaže da je za Grčku potrebno, pa to i to, ja kažem daj da ne idemo. Dakle, da se vratimo normalnom životu, jer je to najpotrebnije. Hvala vam što ste ovog puta izvojili vreme za gledalce televizije Pirot. Hvala vam. Dakle, poštovani gledalci, bila je ovo prva sezonska emisija Oni kažu u produkciji regionalne televizije Pirot. Ja vas naravno pozdravljam u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju i pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno!